Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, Mile Golubić i Svetislav Zorkić, moji gosti, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, pričat ćemo o jednoj temi, naime Fondacija Otac Ratko, je li tako Mile? Evo da nam kažete nešto više o tome. Pa kao, dosta se zna da je sveštenik Ratko stradao tragično u 35. godini života. Ostali za njega troje dece i supruga, majka Ucveljna koja još dva mjeseca nije stala na noge od tuge i bola. I sad mi pokušavamo nešto sami kao porodica nam pomognu, međutim nismo mogućnosti da pomognemo toj deci za budućnost. Pa tako dugo smo se lomili šta da radimo i onda smo na osnovu radio u Ugrinovićima kao sveštenik. I ljudi su pokrenuli posle njegove tragedije, osnovali su fondaciju koja se zove Otac Ratko. I mi smo iz Stare Pazove podržali tu fondaciju, pokušat ćemo uz narod dobre volje malo da pomognemo toj porodici koliko se može, eto tako im putem. Postoji i Facebook stranica. Postoji Facebook stranica. Je li tako? Da. Fondacija Otac Ratko, postoji mail fondacija.otacratko@gmail.com. Da, otvoren je i devizni i ovaj dinarski račun u Komercijalnoj banci. Svetislave, šta vi kažete? Kao Ugrinovčanin. Vi ste iz Ugrinovaca, dobro. Kao Ugrinovčanin rodom i Staropazovčanin, mestom boravka zadnjih 40 godina, bio sam direktno i povezan i uključen sa delovanjem Otca Ratka. Kad se kaže Otac Ratko i kad se kaže sveštenik Ugrinovački i kad se kaže čovjek koji je rođen u Pazovi pre 35 godina, to je izuzetno malo i nedovoljno da bi se na bilo koji način dočaralo ono šta je stajalo iza lika tog čoveka. To je bio jedan izuzetno karakteran čovek, čovek koga u današnje vreme, nažalost, među mladima je jako teško naći. Čovek koji je bio u bukvalnom smislu reči i podvižnik, i već kako se u tom crkveno-kanonskom jeziku naziva jedan asketa, a ne u crkveno-mističnom smislu, već u smislu jedne erudicije, jednog stvaralačkog rada na svim poljima. Znači, u najbukvalnije smislu reči erudita, neimar, graditelj i veroučitelj u najpozitivnije smislu reči. Bio je potpuno posvećen poslovima ne samo gradnje, dogradnje, adaptacije, sređivanja crkve, koje je najvećim delom i završio, već u svim oblastima života na selu, uključujući od predškolskog uzrasta dece, preko osnovnoškolskog uzrasta, bio je prisutan, organizovao je sve što je bilo vezano za svakodnevno angažovanje te dece na kulturnom planu. Pokušao je da ubrza, da napravi biblioteku, veliku biblioteku na galeriji crkve. A biblioteku za koju je govorio da će sva dokumentacija crkvena biti sistematizovana, izložena, za mesto gde će osnovnoškolci imati priliku i mogućnost da nauče sve na prvom koraku, sve o selu, sve o sopstvenom poreklu, što je smatrao za osnov za svako drugo dalje obrazovanje. A šta se desilo? I duhovni uzrast. Na tom poslu i sa te galerije je pao sa skele, sa merdevina, pao je, teško se povredio i nije preživeo taj pad. Umro je, nažalost, u 35. godini, a za sebe je ostavio delo koje, kako je vladika sam priznao, ta crkva nije doživela za 241 godinu sopstvenog postojanja. Prema tome, hoću da kažem da delo Oca Ratka i karakter tog čoveka zaslužuju da se iza njega ostali troje dece i žena zbrinu,
jer on sam nije imao dovoljno ni vremena ni mogućnosti da za njih, da njih materijalno obezbedi i da im ostavi nekakvu sigurniju budućnost. Znači, ostali su bez njega, ostalo je, crkva je ostala bez sveštenika, selo, bez popa i veroučitelja i svi mi osiromašeni za jednog čovjeka koji se retko rađa. U sve to, sve njegove obaveze i sve zadatke koje je sam i organizovao, izvodio, niko nikad ga nije našao ni video namrgođenog, nikad nije podigao to na bilo koga, ni od kog nije tražio pomoć, što je ne samo neverovatno, nego prosto zadivljujuće. I sam je završavao sve, imao je običaj da SMS porukom pozove na 20 poruka je slao i rekao danas nam treba vaša pomoć, ako imate volje i želje da pomognete, dođite u radnom odelu, ponesite od alata, bilo šta što imate, ako nemate, imamo mi, dobro će nam doći vaša pomoć. I meni je lično govorio, kad od 20 poruka, na 20 poruka mi se odazove njih 5, meni sasvim dovoljno, ja sam završio posao za danas. Osvanjivao je i omrknjavao na tim poslovima oko hrama i izveo je nešto što bi malo koji građevinski, neću da preteram, ekspert se upustio u takvu rekonstrukciju hrama i sve je uspeo da završi. Njegov naredna želja je bila da se jedan socrealistički osmišljen toranj hrama koji je 57. na brzinu podignut takav kakav jeste, koji je narušavao i izgled i umetničku vrednost tog hrama, da ga ruši i da ga rekonstruiše onakav kakav je bio i prerušen 43. godine. Nažalost, to nije doživeo. Iz tih razloga mi smo osnovali fond u cilju pomoći porodici, pre svega deci oca Ratka, 3 devojčice, od kojih jedna je godinu i po dana, jedna je 6 godina i najstarija je drugi ili treći razred osnovne škole. Osnovali smo fond i ja sam jedan od učesnika u osnivanju fonda i pokušat ću i potrudit ću se da fond dobije karakter ne samo nekakve institucije ili ne nekakve organizacije za prikupljanje materijalne pomoći toj deci i porodici, već taj fond će morati da dobije karakter čoveka čije ime nosi. I potrudit ćemo se da njegovo delo stvarno prezentiramo najširoj javnosti koliko to bude moglo i da ih pozovemo da se pridruže jednoj izuzetno humanoj akciji koja ne može pokriti toj deci nedostatak oca, ali za koje smo dužni da obezbedimo barem kakvu takvu budućnost u toku odrastanja i školovanja. Mile, kažite mi, je li nešto do sada prikupljeno ili šta je najneophodnije, dinarska sredstva, ili tako? Dinarska sredstva, mi pokušavamo, znači, da obezbedimo porodicu da djeca mogu da se normalno da rastu sa školovanje i tako, vidjet ćemo dok ćemo stići, ali sigurno ćemo, ja se nadam, uspjeti. Hoću samo da kažem Ratko. Ratko je rođen u Staroj Pazovi, završio ovdje osnovnu školu, znači uvijek je bio Vukova, znači jako napredno dijete. Završio bogosloviju u Karlovcima, fakultet je završio teološki u Beogradu, znači sve desetke i tada mu se i otac razbolio uz muke i radio čak prirodno. On je jednostavno, evo moju radnju dole u kiosku, on je sve to radio. Kad mi neko dođe, kaže ko ti ovo radio, pre 10 godina to stoji ko novo. Rekao sveštenik, oni se vajde, nemoj se zezati. Stvarno je, znači imao je zlatne ruke. Eto, nažalost, rado je, znači on je obnovio jednu crkvu u Rumi, obnovio je u Grnovcima, znači zaista je, mi smo govorili Rale, polako, misli malo svoju porodicu. Kaže on, neka, mlad sam, ima vremena za moju porodicu. Bukvalno je za njega ostao samo jedan auto koji vredi možda 1200-300 eura i gotovo možda par hiljada dinara. Znači čak je svoje novce ulagao, davao je majstorima, znači imao je toliko predoce totalno crkvi. Bukvalno nije znao da će stradati, verovatno je mislio na kraju će za porodicu. Na kraju porodica ostala bez stana, bez išta.
crkva se trudi nešto koliko može da pomogne, ali međutim oni nisu neku veliku mogućnost, oni su snosili neke troškove sa pri sahrani i tako. Obećali su neke stipendije, ako bude se moglo. Jako je teška situacija i u crkve, nemaju para, svi nemaju para, eto, mi smo tako skrhan, totalno se porodica je raspršla, znači bukvalno majka nije ustala na štakama, već pala je, znači to do bola, i supruga mu je totalno, znači nije to više ta porodica, totalno, eto, mi se trudimo nekako da pokušamo bar malo da ublažimo taj bol i uz dobru volju naroda da pomognemo malo, da ta porodica malo ponovo stane noge, da se malo ta porodica zbliži, jer teška je to tragedija, to nema ni dva mjeseca kako se desilo. Pozivamo gledalce ukoliko su u mogućnosti da pomognu da posete Facebook stranicu Fondacija Otac Ratko ili putem maila fondacija.otacratko@gmail.com i ukoliko su u mogućnosti pa neke, da pomognu. Da, i neke informacije mogu na telefon 064-904-4 jedinice, znači 064-904-4 jedinice, znači da se informišu u vezi ove uplate, pomoći, bilo kakve, tu će biti sigurno obećicu i građevinskom materijalu, znači verovatno mi planiramo nešto na više neki krov nad glavom, pa vidjet ćemo kako će to ići dalje, ali obećano nam je i iz stranstva, iz Australije nešto, iz Kanade, znači jednostavno pokušat ćemo svim mogućim, jako ima zlatnu dečicu pametnu, recimo ova, tako piše, piće, ona je drugi, treći razred, već piše u veliku pesmu, kao da je šesti, sedmi razred, znači zaista zlatnu dečicu, znači on je bio zaista mudar čovjek, u svakom ugrnuću kad kaže neko, kaže ja ne mogu da rešim problem, odem kod oca Ratka, Ratko, on mi kaže za minut reši problem. Eto, toliko je bio dobar, mislim, ne, obično se o pokojniku kao sve najbolje. Međutim, zaista to je bilo zlatno dete od početka, od kako je, stoga ja znam, rekao, on je odrastao pored mene totalno. Znači, znam ga, uvijek je napredan, uvijek je odskakao od ostale dece. Ali eto, nažalost, jako je rano otišao od nas. Svetislave, da pozovemo gledalce ukoliko su mogućnosti da pomognu. Sigurno, sigurno. Ja moram da podvučem jednu karakternu crtu oca Ratka. Znači, on nije bio samo klasično gledano seoski pop. On je bio jedan čovjek preširokih duhovnih i mogućnosti i potreba. Brinuo je o ljudima u selu, prilazio je svakom, svakog je saslušao, svakom je dao uputstvo ako ga je imao, a imao je za sve, toplu reč. Za one koji nisu imali, što je interesantno, ne znajući da će danas, sutra njegova porodica doći u situaciju da je ustreba materijalna pomoć, pomagao je nesebično, dovodio je ljude, upošljavao ih gdje god je bilo moguće. Posredovao je kod velikog broja ljudi, preduzetnika, koji su ga izuzetno cenili, poštovali, voleli i pomagali, nesebično pomagali. I otac Ratko bio jedan vanvremenski čovjek, jedan duhovnik u najbukvalnijem smislu reči, koji je, setim se uvijek jedne sentence pokojnog Mihiza kad kaže, to su bila vremena u kojima su oni živjeli, kad se od onih koji su imali pozajmljivalo, a onima koji nisu imali vraćalo pozajmice. Otac Ratko je ta vremena produžio na današnja vremena. On je uvijek imao mogućnosti da pomogne svakom i trebalo je vidjeti taj doček, taj ispraćaj, tu sahranu na kojoj je 1000 ljudi iz Ugrinovaca u koloni, od Ugrinovaca do Pazove stiglo da ga isprati. Prema tome, jedan nenaknadiv gubitak, ali na nama je sad, nas puno više ima, on je sam bio, da pokažemo poštovanje prema njegovom delu i prema njegovoj porodici i toj dečici kojoj možemo i moramo da pomognemo. Hvala što ste bili gosti jutarnjih programa. Hvala, nadamo se da će dobri ljudi što ste nas pozvali koliko toliko moći pomoći porodici da. Oca Ratka i na neki način da mu se odužimo za sve ono što je on. Hvala vam, hvala svim gledalcima i svima koji ispravno shvate i koji reše da pomognu onoliko koliko mogu, bez obzira koji je iznos u pitanju. A vas molim da za ubuduće bit ćemo mnogo pripremljeniji nego sad Mile i ja.
pa ćemo pokušati da približimo malo delo oca Ratka svim vašim i našim sugrađanima i gledalcima, jer će, ubeđen sam, biti impresionirani svi koji su bili u toku onog što je on radio, bili su i ostali. Hvala lepo. Molim lepo. Hvala i vam.